Vest koja nam je upravo stigla, menadžer legendarnog vozača Formule 1, Mihaela Schumachera, rekla je da je potrebna velika podrška i još strpljenja kako bi se Nemac oporavio. Sedmostruki šampion Formule 1 nalazi se na kućnom lečenju nakon što je doživao povredu na skijanju u decembru 2013. godine. Inače, reč je o najuspešnijem vozaču u istoriji i dobro je da se prisetimo toga u ovako teškim danima. Mihael nam svima nedostaje, ali moramo da prihvatimo tu činjenicu. Verujemo da će jednog dana uz veliku podršku svih i veliko strpljenje biti sa nama. To prenosi BBC. Ranije ovog meseca bivši šef Ferrarija izjavio je da najnovije vesti govore da Schumacherovo stanje nije dobro. Međutim, njegova menadžerka nije želela da komentariše takve navode. Slobodna zona i Francuski institut u Srbiji, vođeni aktualnom temom ispoljavanja slobode govora kroz satiru i karikature u Srbiji i u svetu, u petak, to je 19. februara, u Kulturnom centru Rex organizuju premijernu projekciju francuskog dokumentarnog filma Karikaturisti i borci za demokratiju. Moj gost ovoga jutra je Rajko Petrović, on je direktor festivala Slobodna zona. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Sad, ajde, od čega da krenemo? Od Srbije ili od sveta? Možda bolje od sveta. Gde je sve prikazan ovaj film i kakve on reakcije izaziva? I šta je to što se želelo kroz ovaj film predstaviti? Ovaj film je nastao 2014. godine i prikazan je premijerom na Finskom festivalu u Cannesu, dakle najvažnijem festivalu u svetu. Dakle, ovo namerno kažem zbog toga što je on napravljen nekoliko meseci, izašao je nekoliko meseci pre nego što je napadnut, odnosno izašao napad na Charlie Hebdo u Parizu. Dakle, možda su producenti ili rediteljka filma predosetili da postoji izvesna opasnost u svetu i nerazumevanja onoga što karikaturisti rade u celom svetu. I to je došlo možda kao neka vrsta upozorenja i danas taj film je više aktuelan, naravno, zbog svega onoga što se dogodilo posle toga. I je ovo odlična prilika da publika u Beogradu upozna možda nekih 12 najznačajnijih karikaturista iz celog sveta. A toliko je njih predstavljeno u ovom filmu? Toliko je njih predstavljeno i oni su predstavljeni praktično iz celog sveta. I svi oni rade, naravno, u zemljama tamo gde postoje ogromne političke tenzije, gde postoji iz njihove perspektive gde je ugrožena sloboda javnog govora. Upravo su tu i interesantni. Apsolutno. Znači, njihova oštrica je mnogo jača, duhovitija pre svega. I oni dolaze iz Kine, Amerike, Rusije, Francuske, Venecuele. Dakle, uvek iz raznih nekih. I mnogo je nekako se, to barem čini iz novinarskog ugla, mnogo je lakše umetniku da predstavi kroz crtež ono što misli, nego recimo novinaru da kaže neku javnu kritiku. Ili je potpuno njihovo mišljenje drugačije. Ili su oni ti koji su, s obzirom da se u filmu, pardon, i priča o tome kakve su negativne reakcije prouzrokovane upravo njihovim karikaturama, ili su oni zapravo baš zato zbog nerazumevanja, jer neko može potpuno pogrešno da protumači. Možemo da vidimo jednu karikaturu i da je potpuno drugačije doživimo vi i ja. Zbog toga nerazumevanja su i više čak izloženi problemima nego sami novinari. Pa, ako mogu tako da kažem, jednostavnost i svedenost forme, dakle, na osnovu jednog crteža postoji možda čak i jednoslojna ili višeslojna moguće iščitavanje onoga što oni žele da kaže. Možda to otvara prostor da svako tu pronađe pozitivne ili negativne stvari. Ali ono što je vrlo važno, meni se čini da ti karikaturisti, bez obzira gde rade, nekako možda bolje od agencija za istraživanje nekako pogađaju puls onoga što se događa u društvu. I mislim da su zbog toga jako popularni, pogotovo u eri savremenoj društvenih mreža, gde zapravo najuspešnije i najbolje karikature postaju popularne u jednom danu i dobijaju ogromnu pažnju javnosti. I neverovatno je šta sve grafitna olovka ili mastilo može da izazove. To je sjajno. Ono što je takođe pitanje jeste šta je to što se za njih promenilo od napada na Charlie Hebdo za karikaturiste. I da li se nešto promenilo?
Pa mi posle filma organizujemo jedan panel. Pozvali smo Ivana Milenkovića, koji je urednik noćnih razgovora na Slobodnoj zoni, Predraga Koraksića Koraksa, dakle našeg najpoznatijeg i najčuvenijeg karikaturistu, takođe Miroslava Vujovića, grafičkog dizajnera iz Newsneta, i Mariju Vučić, ona je novinarka Južnih vesti iz Niša i ona je prošle godine uradila jedan intervju sa Flemingom Rozom. On je urednik Jirgen Posta i on je objavio nekakve, naravno, karikature vezane za kritiku Muhameda ili Islama i odmah je stavljen na crnu listu i dobio je puno pretnji smrću. I on praktično od tog momenta živi po 24-časovnom pod obezbeđenjem policije. I vidite, dakle, oni koji se usude u nekim situacijama da progovore ili da kritikuju neke stvari, praktično izlažu sebe i svoju porodicu riziku. To je ono što se dramatično povećalo u svetu. Dobro, ali da li se nešto promenilo nakon ovog terorističkog napada? Pa, u kom smislu? Pa, u smislu na bolje. Dakle, da možete da u svetu nasrtate nešto, da ne polemišemo uopšte sad, da ne ulazimo u tu vrstu. Ne. Ja mislim da na same autore apsolutno ne utiče da li postoji pretnja ili ne postoji pretnja. Dakle, to su ljudi koji imaju izrađen stav o svemu, dakle, o društvu u kome žive, imaju svoj politički, ideološki i drugi vrednostni sistem i oni su potpuno, oni se osjećaju kao slobodni ljudi koji imaju potrebu pre svega da se na taj način izražavaju. Verite mi, svako se osvesti kada dobije 24-časovno obezbeđenje. To koliko je slobodan i koliko je zapravo njegov život ugrožen. Ako pogledate, na primjer, intervju koju je Marija Vučić radila sa Flemingom Rozom, možete zaključiti baš suprotno. Dakle, on je tek zbog toga što je postavljen u tu situaciju da bude ugrožen i zbog toga što je dobio policijsku zaštitu, zapravo još uvek, još više uveren da bi trebalo da radi još intenzivnije ono što je radio i ranije. U to verujem, da. A kod nas, kakav je status kod nas upravo ove umetnosti? To jeste umetnost? Pa ja mislim da su oni izuzetno popularni. Oni možda nisu popularni kao filmski glumci, muzičari ili tako nešto, ali ja mislim da su oni potpune zvezde društvenih mreža. Svi naši karikaturisti od pomenutog Koraksa, ljudi koji rade u Newsnetu, Dušana Petričića, Marka Somborca, ja mislim da cela Srbija zna za njih, a možda čak i region. I kad mi dođemo u bilo kakva, ja mislim, krizna vremena, ja mislim da se onda sa velikom pažnjom iščekuje šta će oni da izbace sledećeg dana i kakav će komentar da daju. I jeste li videli jutros koje su karikature tu? Šta su nacrtali? Šta je to što su izbacili? To je u poslednjih nekoliko godina stalna tema kod nas. Evo, pogledaj, vidi ovo. Pogledaj šta je ovoga jutra u Blicu, danas su. Da. Došla su nam ta vremena, izgleda ponovo aktualna. Hvala mnogo na gostovanju. 19. februar, Kulturni centar, Rex, karikaturisti i borci za demokratiju. Narodni muzej nalazi se pred drugom fazom rekonstrukcija, ali uprkos tome ima izložbi. Dokle se stiglo sa obnovom, ali i koje su to izložbe aktuelne, to će nam reći.